Sam kurs može osnažiti ženu da brine o sebi, ne samo u borbi protiv nasilja, nego uopšte u njenom nekom savremenom življenju i odnosu prema porodici, prema okolini i prema samoj sebi. Ta briga se može ogledati u tome da jačamo naše i fizičke neke sposobnosti, a u okviru toga se osnažuje žena i da zna određene pokrete, odnosno da se odbrani ukoliko dođe do nekog nasrtaja. Nadamo se da ga neće biti, ali preporučujemo svima da se pripaze. Kurs je važan, ali važna je i priča o svemu ovome. Izuzetno je bitno, ne samo Crna Gora, cijeli svijet je u tom nekom problemu da na nasilje gleda poprilično površno i da tek onda promišljamo o njemu kada se nešto krupno desi. Zato je važna ova prevencija, a to bi bilo pohađanje kursa i osnaživanje sebe da bismo djelovali na pravi način ukoliko nam se nešto slično desi. Mi nismo unutar naše grupe imali ta negativna iskustva, ali ono sa čime smo suočeni jeste da svakodnevno skoro imamo priliku preko medija doznati informacije o nasilju nad ženama i da se više ne bira ni mjesto ni vrijeme kada se to dešava. Tako da se to može desiti svakome od nas i nekome koga poznajemo. Svakog puta se menja tehnika koja se radi. Da li se jednom radi samoodbrana, neki put se radi nožna, ručna, nekada forme, borbe i tako dalje. Tako da se radi se jedna rotacija različitih tehnika. Normalno kao i svaki trening postoji dio zagrijevanja prije same tehnike, potom kasnije dio istezanja i tako dalje. Kada se obrađuje nožna tehnika, to mogu biti udarci nogom iz mesta, iz okreta, u skoku, razni udarci i to je ovako, da kažem, ponekad i vrlo zahtevno za savladati. Mislim da je suština, eto tako bih možda zaokružila odgovor na ovo pitanje, jeste da nas čini spremnima da reagujemo. Ne mora to biti u stvari samo u borbi, nego prosto mi smo spremne. I pritom ne mislim fizički spremne, nego mislim čak drugačije. Jer je, znači, tekvondo je jako eksplozivan sport. On je brz. Vi morate biti spremni. Pa tako morate biti spremni ako neko želi nešto da mu učini loše. Vi prosto, jako puno ljudi ne očekuje da će vam se desiti nešto loše. I nije spreman na takvu situaciju. I prosto se bude u onoj situaciji da se zaledi. To mi stalno radimo na treningu. Mi to vežbamo. Mi smo spremni.